Dobar dan, evo iskoristit ću priliku da vam pokažem mlin za šećer. Danas je četvrtak, 9. februar, rešili smo da napravimo malo pogače za pčele. Moj kum Čolić i ja radimo i imamo jednu novu mašinu za mlevenje šećera, za mešanje pogače od majstora Dejana Vučića. U kazan smo sipali 20 kg mlevenog šećera i sada dodajemo kilo kvasca koji je pre toga pušten da provri. Imamo mali problem tu sa penom. Evo ćemo da pokažemo. Zaustavit ćemo to pa ćemo da stavimo jedno 4 kg meda koji smo pre toga otopili. Evo ga, mašinu ćemo da pustimo u pogon. Zaustavi sad. Okipitiram. Evo ga nastavak. Sipat ćemo pola litra vojnog lekića protiv nozemoze ili ti nozeme. I sipat ćemo 4 do 5 kg meda koji smo pre toga otopili na temperaturi ispod 50 stepeni. To je to. I sada ćemo mašinu da pustimo u rad. Malo imamo malih problema koji nije bilo u prethodnoj turi, ali to ćemo sve u hodu da regulišemo. Mašina odlično radi za sad, ne čuje se, meša perfektno. I to je to. I sad ćemo da dodamo, pošto je masa već slegla malo, dodat ćemo i ostatak kvasca i šećera. I to je to. Otprilike treba će nam 10 do 15 minuta da se masa ujednači. Eto. To je čitava filozofija. Evo kako to izgleda. Onda ćemo usput da regulišemo gustinu šećera dodavanjem već prethodno samlevenog šećera. Ali to će bude samo možda koje kilo, ne više. Hvala na pažnji. Evo, posle 5-6 minuta pogača već dobija svoj oblik i gustinu. Testo pogače. A što sam rekao? Pogače. Pogače, dobro. Testo pogače. Medno-šećerne pogače. Da. Koristimo i materijal koji, u stvari alat koji koristim za čvarke, a to je velika, i za džemove, a to je velika, kako se to zove? Mešaja. Velika drvena Mešalica za odvajanje ovog testa od ivice stranice. Ali ovo nam je totalno olakšalo posao. I evo ono što sam pričao, dodat ćemo još malo šećera da postignemo željenu gustinu. U stilu apotekara tu je moj kum Čolić koji to odokativno radi, ali veoma dobro. Nemoj, molim te, kume, da te uvijem apotekar. Javit će vam se malo kasnije.